Ćao, ja sam Luka Veljković, imam 21 godinu i dolazim iz Švicarske. Šta ti dođe cobi? Cobi? Da. Cobi? Pa i on je Veljković rekao da niste nikdo. A je li je? Ne znaš da je cobi Veljković? Nisam znao, stvar. Aj, čao. Ovo. Sad stvarno. Pa to je legenda. Nemoj kako možeš da ne legendu čovječe, da ne znaš kako se preziva? Šalimo se, ajde, poništite ovo, pevat ćeš. Evo, nemojte me sa... Okej. Okay. Ja samo mnogo volim mog druga i valja znati kako se cobi zove i prezever je bitan. Ajmo. Sad zna, ajde. Želim biti artist, ne želim biti štancer muzike, da. Puni gasom, idem od 0 do 200. I Severina kaže imam ono nešto. Ne stajem ni pod razno, samo pucaju prazno. Ako nisi znao prije, sada bit će ti jasno. Ko sam ja? Ja sam taj ko sam ja. Nadam se da me koučevi neće shvatiti neprofesionalnim i da sam se kao došao vam ovdje sprdat ili glupirat, jer to uopće nije ta stvar. Punim gasom, idem od 0 do 200. Severina kaže imam ono nešto. Ne stajem ni pod razno, samo pucaju prazno. Ako nisi znao prije, sada bit će ti jasno. Ko sam ja? Hey! Ja sam taj ko sam ja. Ja sam taj ko sam ja. Ja sam taj, taj, taj. Taj, taj, taj. Ko sam ja? Pa, budući da sam ti dala pre nego što si završila pesmu, nekako želim i prva da ti se obratim. Prošli nastup je bio jako zabavan, jako smo ti verovali, a ovo nisam videla ništa novo u odnosu na ono, a bilo mi je bolje, samo sekund da završim. A bilo mi je bolje, znači, nego ovo što je isto, ali gore. Jel me razumeš? Razumijem. I zato ne mogu da ti dam da. 100% sigurno, da. Ja, mislim, samo sam imala potrebu da opravdam svoje... Meni si interesantan. Hvala. Da, možda pesma, može da je drugačija, druga pesma, da, znači da. To je ovako, ali imaš nešto, znaš, ono, igraš neki breakdance 80s. Breakdance. Pa ne znam, tako mi izgleda, znaš, brate, ono, ne znam da si gledao na olimpijadi, kako igre oni. Breakdance, ono. Da. Možda naporedino. Nešto mi je ovo... malo poređenja su... Ovo je vrhunac svojih poređenja. Jesi vidio Australiju na breakdance? Molim te, otpleši da vidim šta je on video breakdance. Ti porediš. Pa hoćemo onda da ocenimo kao i na olimpijadi, šta? Može. Šta je dobio na olimpijadi taj? Što je nula, nula, nula. Okej, okay, dobro. Samo sam htio reći da to nisam tu pjesmu uopće tijelo, ja sam rekao da drugu matricu da puste, ali da. Dešavaju se takve stvari uvijek i da, jedino eto, tako da se mogu pokazati ponovo, to mi je malo, ono, nož u srce, ali tu je di je, šta je tu je.